Goran Krstonošić, član šampionske ekipe Beča, kada je Beč bio šampion Evrope, pa to automatski znači šampion sveta kada pričamo o vaterpolu. Pa u tadašnje vreme tako je bilo, da. Tako je bilo. Gorane, šta se radi u Bečaju sada? Ti si sada direktor vaterpolo kluba Beča i dalje, je li tako? Od one šampionske generacije, to ostale su uspomene, deca odlaze na studiranje, kako kažeš, i šta se radi u klubu? Pa nažalost, to je bilo neko lepo vreme, ceo sport u Beču je živeo tada punim plućima, jaka privreda, jaka košarka, jak vaterpolo, jak rukomet, jak fudbal. U današnje vreme to je sve nekako na amaterskoj bazi i vaterpolo klub Beč ima velike turbulencije zadnjih 15 godina, odnosno od 2002. kad smo napravili taj veliki uspeh do današnjeg dana. Pao je na samu donju lestvicu, gde je klub do pre 4 godine imao 25 dece. Mojom voljom i voljom par ljudi uspeli smo da, eto, jednu jako bitnu stvar uradimo, fuzionišemo plivanje i vaterpolo. Tada je bilo dva plivačka i dva vaterpolo kluba u Bečaju. Uspeli smo sve da fuzionišemo u jedan klub. I danas klub broji preko 200 dece, tako da je onako, kažemo, zdrava atmosfera. Daleko od onoga što je bilo nekada i daleko od onoga da će biti, kao, ali smo napravili zdravo da smo omasovili klub i da su treneri, eto, zadovoljni svojim poslom u klubu. Rekao si mi da si se reaktivirao, jedno sportista uvek sportista, ali eto, nisi planirao da ponovo igraš aktivno? Pa, pre neki dan mi je kolega trener rekao da još uvek nisam napravio oproštenu utakmicu, tako da, eto, nikad ne reci nikada, još uvek nisam stavio tačku. Da, aktivirao sam se, jednostavno sam želeo da tim momcima koji su sada 16-17 godina iz vode pokažem neke stvari koje kao trener nisam uspeo da im objasnim. Naravno, uvek treba gledati na te najmlađe, koliko je generalno bitno popularizacija sporta, rad sa mladima, sad si na toj, da kažemo, funkciji direktora, pa sad sagledavaš stvari i sa neke druge strane, uvek generalno najvažnija priča o ekonomiji, a generalno popularizacija sporta, koliko mora da se radi? Pa vidite ovako, prvenstveno je današnje vreme, nažalost, veliki uspeh decu animirati da dolaze na sporte, sad koji će sportom da se bave. Statistički podatak je jako frapantan da manje od 10% dece se bavi sportom, tako da animirati decu u današnje vreme je jako teško pored svih, hajde da kažemo, telefona, video igrica i tako dalje i tako dalje. Naša ideja je bila da deca sama po sebi dolaze na bazen da nauče da plivaju i samim tim deca dolaze na noge. Ideja i plan je bilo samo da zadržimo tu decu uz neku, hajde da kažemo, drugarsku atmosferu na početku, a posle to prelazi u redovno treniranje jednom, dva puta dnevno, dok nekog, ajde da kažemo, poluprofesionalizma. Ja ti se zahvaljujem, želim ti da budete prvaci ponovo jednog dana Evrope i da dolaze odavde reprezentativci kao što su dolazili i da budete ponovo na tronu. Hvala i vama što ste se setili Beča i vaterpolo Bečaja.